Naše vage, znači dešavanje u narednih 10 dana, sve što ove kartice budu htjeli da nam kažu, ja ću da prenesem. Idemo na naše vage, pa onda ćemo uvijek, kao što znate, što me pratite, da uvijek imamo i poruku anđela, poruku vaših duhovnih vodiča. Ajde vage da vidimo s kojom energijom u narednih 10 dana, šta je ono što treba da čujete. Znak, odznak mjesec, vage. Jako bitne promjene za moje vage. Da, mogu da budu i poslovne, mogu da budu neki razgovori poslovni, mogu da budu i emotivni, znači važni ljudi. Ja mislim da vage vi ćete imati jedan period jasnoće, tako bih rekla. Kao da osjećate ono više ja, kao da postavljate granice u naredan period, u narednih 10 dana, to je najbitnije. Ajde, ja bih rekla da. Ipak je ovo vrijeme kada treba malo i da stavite odmor, odnosno da se postavite granici, da stavite odmor u naredan period. Možete da naiđete na neke blokade, vidjet ćemo i kakve, moguće, znači, ali ovdje uz pomoć nekih dragih ljudi, prijatelja, kako god, ja vidim da ćete uspjeti da razrešite i otpustite neke negativne stvari. Znači, vi se pokrećete u narednih 10 dana. Za neke vidim da će vam biti nešto jako jasno, baš ono jasno, i imat ćete, znači, kao da prelazite u narednih 10 dana jedan period koji neće biti lak, ali će biti potreban da ga pređete, da, potreban. Saznat ćete vi, drage vage, mnogo istine. Ajdemo da vidimo na kartu. Znači, sam univerzum vam šalje znakove da trebate da postavite neke granice, da morate da odstranite neke situacije, da li su to ljudi, da li je to posao, vi ćete se prepoznati, ali uglavnom trebate da stavite neke granice. Da vidimo na ovu kartu šta ćemo da dobijemo za moje vage. Za neke vidim i putovanje, jako bitan susret, neko izdaleka vam dolazi. Da, ovo je toksika. Ovo je toksika. Mogu to da budu osobe, ljudi s kojim radite. Muška osoba mi je, znači morate da stavite pod kontrolu. Ajde da vidimo još malo za moje vage. Da, vi se pored svega u narednih 10 dana se pokrećete. Sam univerzum je uz vas, ja što bih rekla, nebo je uz vas i možda neće biti lako, ali ove karte koje sam izvukla upravo govore o tome da imate božansku zaštitu, da ste miljenik Boga i da jednostavno to nikad nemojte da zaboravite. I karta broj 22, da ovdje dolazi do neko suočavanje, znači konačno ste u jednom miru. Potreban vam je mir, definitivno. Na dnu špila imam kartu ključa, što znači dolazite do rješenja, možda više od 10 dana, ali vi dolazite do nekog rješenja. Vi ćete se prepoznati na kom polju treba da donosite rješenje, ali definitivno neku toksiku i neke bolne situacije po vas otpuštate. Da. Kada je ljubav u pitanju, ja bih rekla da trebate da date šansu partneru. Da, da, upravo to sam osjetila, znači trebate da razjasnite neke stvari i mislim da vi, vaša osoba, dolazite do nekog rješenja, definitivno. Znači, za one koji nisu u vezi, samo su na toj bazi prijateljstva, ja bih rekla da
Ovdje u naredan period dolazi do više od prijateljstva. Da. Ajde da vidimo što nam kaže Tarot za moje vage. Znak, podznak, mjesec. Imat ćete post gdje možete da pogledate, postavite pitanja, a možete i ovdje, dragi moji. Hvala što naručujete privatna čitanja. Rekla sam, svako čitanje ne uzimam. Da. Nekako ste se okrenuli dosta poslu, egzistenciji, možda tu je neka nepravda i tu pripazite u narednih 10 dana. Neko poslovanje je jako bitno. Ja bih rekla da mnogi od vas žele promjenu radnog mjesta vage ili pa žele da počnu nešto sami, nešto svoje. Da. Da. Da, definitivno univerzum je uz vas, tako da, drage vage, ja samo mogu da vam poželim srećno i oprez, znači srećno i oprez. Ono što drugo mogu da kažem, koja polja vam se otvaraju u naredan period, znači hajde da vidimo koja polja se otvaraju ovdje. Da, neka vaša želja se ispunjuje, pripazite na hormone, znači pripazite na radne kolege, znači, da, transakcija u polje da ćete završiti jedan karmički period, jedan karmički ciklus, stavljate krajevi tačku na neko, da, ulazak u nešto novo, ulazak u vezu. Tako da, drage vage, to bi bilo to. Ono što mogu da kažem još za vas, da, to sam zaboravila, šta ima da vam poruči vaša osoba. Hajde da vidimo. Vage. Vaša osoba, svako čitanje, da, možda je osoba na daljinu ili se udaljila, vaša osoba kaže da puno radi, da ne znam, jako puno razmišlja, da ste prelepi, da ste nekako drugačiji, da ste vi njena sudbina, ali kaže, imamo kartu laži, čekam, ova osoba kao da se pogubila bez vas, da, drage vage, da se pogubila bez vas i ja mislim da ovdje dolazi do pomaka između vas i vaše osobe. Pa bez razlike da li ste zajedno ili niste, uglavnom bitno je da ključ je u vašim rukama, vage. Srećno. Mi idemo dalje. Idemo mi na naše škorpije, znak, podznak, mjesec. Hajde da vidimo šta je ono što treba da čujete u narednih 10 dana. Za neki će biti i duže, uvijek to imajte na umu. Škorpije, znak, podznak. Da, vi morate da postavite neke granice, posebno na emotivnom polju, i morate da imate novu viziju što se tiče emotivnog polja. Da, novu viziju. Škorpije. Da, vama je, ja bih rekla, da postavljate neke granice definitivno. Ono što mi je jako bitno, vama su vrata na emotivnom polju otvorena, tako bih rekla. Znači, ja bih rekla da vi morate da pustite neke stvari koje više ne vrede. Da. Jer po ovim kartama ovdje vidim da u narednih 10 dana shvatite da nije sve tako loše i da imate bolje ljude, bolje osobe, da imate, ne znam, dobre prijatelje, moram da kažem. I baš onako bit ćete zahvalni na ono što imate, da.
Ali ono jako bitno je ovdje što ćete vi staviti granicu i otpuštate neke ljude, osobe, situacije, da li su tu kolege, ne znam, ali čini mi se da neke stvari morate jednostavno da stanete na put, da postavite granice. Da postavite granice i upravo ova karta to nam poručuje da imate novi put, nove ljudi, pravi prijatelji, prave osobe i na emotivnom i na poslovnom planu. Da, vi ćete prošlost otpustiti ili staviti pod kontrolu. Da li poslovno, da li emotivno, to vi najbolje znate. Ja bih rekla da ljubav koju ste prekinuli davno za moje škorpije želi povratak. Ne znam da li ćete dati šansu, ali znam da taj krug mora da se zatvori u narednih 10 dana, možda i duže, kažem. Dođe do tog, da se ova osoba ispoveda, ali ja bih rekla da je ova osoba dugo vremena nemate kontakt ili jednostavno ste se udaljili. Ipak karte kažu za neki od vas možete da započnete novi početak sa osobom s kojom ste prekinuli nekad davno. Tako bih ja rekla. Ali jako mi je bitno što ćete vi bez razmišljenja konačno staviti granice i u smislu nebo vas vodi. Da. Ajde da vidimo šta nam kaže Tarot za moje drage škorpije. Da, imat ćete mogućnost za edukaciju, za, ne znam, neku papirologiju da rešite u narednih 10 dana. Nešto što ste dugo onako gurali po tepih. Ja bih rekla da rešavate. Da. Škorpija. Pa upravo to, znači, razgovori, pregovori, dogovori, period kada ćete jednostavno, ja bih rekla, da, možda bude i to da neke stvari koje ste smatrali da su naivni, odnosno da su laki, u naredan period ćete shvatiti da treba više da se posjetite nekim stvarima, nekim kažem, da li to je emotivno ili poslovno ne znam, vi ćete se prepoznati, ali drago mi je što ćete to uraditi na jedan svoj način. Mnogi žele da vas vide onako naivni u naredan period, da vas, ne znam, nešto poture, ali kaže ne možete jer vi ste neko ko predosjeća stvari, tako da ne može ništa, ne može. Znači ovdje vam je poruka da pripazite na neke osobe koje su onako i same karte, znači karte koje kažu da treba da postavite ravnotežu između onog što je vredno za vas i nevredno. Da. Ajdemo za moje škorpije da vidimo ovdje šta imaju ove karte, sve nam kažu. Mislim da neki od vas biti posvećeni, ne znam, porodici, djeci. Da, neki. Promjene ka centru života, odlično. Ajdemo još jednu kartu za moje škorpije. Da, neke navike morate da otpustite, neki ljudi. I upravo to su nam i karte rekle. Morate da postavite granice. Granice, znači neke navike možda su i mislim da ćete i na to raditi. Da, pravite vi proboj
i budite kao voda, kao ne okrećite se na ono što više je toksika. Mislim da ćete, treba da saznate neke istine i ovdje imamo kartu istine, znači period kada saznajete neke istine. Da, dobijate ono što želite, ali morate da otpustite neke navike ili neki ljude, tako bih ja rekla. Hajde da vidimo šta je ono što vam poručuje vaša osoba, Škorpije. Vaša osoba od interesa, znači ne može se svakim da rezonuje, poruka stigne tamo gdje treba i kad treba, tako da i kad god otvorite ovo čitanje može da vam posluži. Vaša osoba kaže da, bio sam tvrdoglav, ali još uvijek osjećam da si ti moja sudbina i kaže da vas voli. Divno, moje Škorpije. Tako da to bi bilo za moje Škorpije. Idemo dalje. Idemo mi na naše strelčeve. Hajde da vidimo što možemo da kažemo za vas. Šta ćemo da izvučemo. Znak, podznak, mesec. Možete da poslušate i podznak. Vi u narednih 10 dana bit ćete blagoslovljeni, bukvalno blagoslovljeni. Stižu vam neki blagoslovi, tako bih ja rekla. Neki darovi, neko želi da vam se izvini ili jednostavno vreme kada ćete slušati svoju intuiciju. Broj 28, broj 5, broj 30. Da. Mislim da ćete imate period za nove ideje, nove početke. Da. Ja bih rekla da mnogi strelčevi započinju jedan posebno poslovno ili nešto kreativno, znači period kreacije, period ne znam čime se bavite, ali kao da ćete da se posvetite tom delu. Da. Pošto sam uzela ove karte, verovatno ima zašto. Hajde da vidimo šta ono što treba da čujete od sudbinske karte. Strelčevi. Neću da ih ostavim. Da, putovanja. Mislim da dolazi do neke pravde, do neke istine za moje strelčeve u narednih 10 dana. Nešto što je bilo skriveno. Nešto što vas je pravilo anksiozno, teretno po vas, strelčevi. Da, vi doznajete i dolazite do jedne tačke, stabilne tačke, ja bih tako rekla. Da, mislim da sama sudbina kaže vreme istine, vreme pravde. Da, osjećaj anksioznosti, depresije, vi se pokrećete, to je bitno. Hajde da vidimo što nam kaže Tarot. Što nam kaže Tarot za vas? Da, sudbinske promjene, mnogi od vas menjaju, ne znam, adresu, mnogi od vas menjaju način, otpuštaju prošlost i se pokreću. Ja bih rekla da prelazite jedan most, tako bih rekla. Za neke vidim čak i odlazak, preseljenje može da bude. Da vidimo šta imamo još da kažemo za vas. Da, opet karta pravde, karta istine, karta ravnoteže. Da, očekujte neki novac, neki dobitak, novčano. Jako bitna komunikacija za moje strelčeve. Jako bitan kontakt koji, ja bih rekla, vrlo verovatno može da se desi. Da, vi ste konačno u svom elementu. Svijet, znači mogućnosti, nove mogućnosti, kao i ova karta, mislim, što kaže da nemate granicu. Jednostavno, mnogi od vas će napustiti je ili jednostavno otputovati ili pa ne mora da otputuju.
jednostavno menjaju način života. Znači vi menjate način života, nećemo sad putujemo, ne putujemo, ajde, menjate način života. Jako bitan kontakt, jako bitna komunikacija. Da. Strelčivi, ajde da vidimo emotivno polje. Znam da vas to zanima. Znak, podznak, mjesec, samo da maknemo to. Na dnu špila imamo kartu da neko je zaljubljen u vas, ali nekako kao da čeka pravi trenutak. Neko ko može da bude vatrena ili vodena energija, ali ono jako bitno da se vi pokrećete. Malo više možda od 10 dana, a neki u toku 10 dana. U toku 10 dana vi stavljate kraj na nekim situacijama. Da. Ajde da vidimo emotivno polje. Da, sudbinske promjene 2 puta. Osoba koja možda je udaljena od vas. Da, doznajete neku istinu vi. Neku istinu. Ja bih rekla da ćete vi staviti kraj nekim situacijama, nekim lažima. Jednostavno izabirate novi put, novi pravac. Da. Vaša osoba s kojom možda i dugo nemate, ne znam, i dugo ste onako na toplo, hladno, konačno ova osoba želi razgovor i želi pomirenje. Ne znam da li ćete vi prihvatiti ovo pomirenje. Osoba koja je igrala na toplo, hladno, ali vidim da je još neko ovdje, da, jako bitan susret, jako bitan razgovor. Strelčevi. Vi ćete napraviti neke distance, novi početak, novi period. Da, bit ćete između dvije osobe. Da, ono što mi je jako pozitivno mi je ovdje što su ovdje sudbinske promjene i što ovdje vi tu neku treću energiju, situaciju na emotivno ili poslovno polje, kako god, saznajete i kažete dosta je, ja idem dalje, tako saznajete ili znate pa, da. Mnogi od vas započinju konekciju s osobom koja možda bude udaljena od vas, da. Mnogi od vas. Ajde da vidimo strelčivi što vam kažu ove karte. Da, konačno vi preuzimate kontrolu. Kontrolu i vraćate se, znači, ovdje su već puno pošle prijateljstvo, znači druženja, izlazak, čak možda neko ko je vaš prijatelj ili prijateljica, kako god, daje vam do znanja da ste vi zlata vredni, bukvalno tako. Tako da strelčivi, pred vama je jedna nedelja, pa i više, gdje ćete dobiti ono što ste zaslužili. Preuzimate kontrolu i jednostavno isceljujete sebe od prošlosti, tako bih rekla. Da, isceljujete sebe od prošlosti. Strelčivi, srećno.